Dobro jutro Srbiju, nastavljamo naš jutarnji program. Gospodin Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro gospodine Vesiću, dobrodošli. Evo šta se dešava u Beogradu, malo se smiruje atmosfera posle demonstracija. Predsjednik Aleksandar Vučić je rekao da će svako ko nije pravio nikakva nasilna dela, nije ništa razbijao, nije ugrožavao ni život, ni imovinu, biti aboliran. Svi su počinili prekršaje, to je više nego jasno, zato ne bi bili ni osuđeni. Ne, oni su prekršajno osuđeni. Ali videli ste juče da je Dragan Đilas tražio ultimativno od predsednika Vučića da abolira one koji su osuđeni. To pokazuje dve stvari. Prvo pokazuje da Đilas uopšte ne zna zakon, pošto oni koji su prekršajno osuđeni. Evo, ovdje je rekao, uhapsit će me ako brzo ne slušimo... Pa dobro, to sigurno ima neki jak motiv da radi ovo što radi. Inače, ovo što su radili na RTS-u, to bi, ne znam iz kog motiva bi radili. Dobro, on se, pošto je on bio najveći oglašivač, ima najveću agenciju, ipak je on ušao kao gazda tog RTS-a. Ne, pa da vam kažem, to je vrlo zanimljivo način na koji su oni upali tamo u RTS. Prvo da vam kažem, to što oni imaju opsednutost s medijima, sad ćete se da je bilo on ispred Pinka, pa sad ispred RTS-a, to samo u stvari govori kako on razume medije i politiku. Znači, njemu ne odgovara ni jedan medij koji ne izveštava kako on želi. Znači, po Đilasu, jedan medij ne sme da izveštava drugačije. Sećate se kako je bilo između 2004. i 2013. godine. Pa niste mogli reklamu da date nijednoj televiziji bez njegove agencije. Pa Verica Barać, koja je bila predsjednica Saveta za borbu protiv korupcije, ga je optužila kao vladino telo za monopol koji ima u medijima. Pa ne znam da li se sećate da čovjek bio suvlasnik dnevnog lista Pres, kao državni funkcioner. Ajde, zamislite sad neki državni funkcioner da bude suvlasnik dnevnog lista Pres. Ili bilo kog dnevnog lista. Pa zamislite, pa da li se sećate da je kao gradonačelnik trgalo sekundama sa studijom B koji je bio, čiji je tu trenutku snimač, bila Skupština grada. Pa da ćete veći sukob interesa. Samo sa RTS-om je bilo oko 70 miliona evra okrenuto na trgovini sekundama. Pa da vam kažem, to vam pokazuje kako on razume medije. Evo da vam kažem, mi iz Srpske napredne stranke nismo baš srećni za štavanje N1. Pa nemam palo na pamet, idemo da protestujemo pred N1 ili da napademo njihove novinare. Ali gledali smo snimke sa tog protesta i sa trenutak kada su ulazili na RTS. Oni su glas tražili da žele 5 minuta na RTS-u. Nije, oni su želi da uđu u studiju. I da kažu nešto što su želeli da javnost čuje. U kojoj fašista Boško Obradović ulazi u redakciju sa onim ludakom što nosi motor. A rekli su da nisu ušli. Pa imate snimak. I kaže, pustite, vodite nas tamo gde se emituje Dnevnik. Imate tu scenu. Ali njima ikada data šansa da Đilas, Jeremić, Obradović... Ne, bili su u emisijama te. Šta je onda problem? Pa evo, ti si imao direktan duel. Ja sam imao duele sa njem, pa Dnevnik emituje svaki put kad je taj protest, ako znate da ima prilog. Ali nije stvar u tome, stvar je u nečemu drugom, stvar je u njihovom shvatanju medija. To znači da svi mediji moraju da izveštavaju apsolutno isto, jer Đilas drugačije ne razume medije. I to je čitava priča. Način na koji su upali RTS, kako su pretnjeno, pa imate danas da i OEBS to osudi, da su osudile međunarodno udruženje novinara koje kažu morate da poštujete nezavisnost javnog servisa. Da posmatramo iskreno. Evo, gospodin Marić, znate ljude. Aleksandar Vučić za 7 godina nije postavio ni jednog urednika RTS-a, ni jednog. Svi su ili postavljeni za vreme Đilasa, ili su tu od ranije, pa su neko čak i pre Đilasa bili. Znači, svi oni rade svoj posao, neka smo i mi zadovoljni, neka nismo zadovoljni, nije nam palo na pamet da upadamo RTS. Znači, to što je on uradio i to način na koji su pretili novinarima sa motornom testerom, pa to nema nigde na svetu. Ono što je meni strašnije, to što ste imali novinare koji su to podržavali, imate N1, imate danas koji su direktno prenosili maltretiranje novinara RTS-a. To je sramota. Oni su se solidarišali sa svojim kolegama da budu za to da oni mogu slobodno da rade svoj posao. Da, ali oni kažu što je happening, to nije ozbiljno tamo. Da vam kažem, šta nije ozbiljno? Onda su nosili fantomke. Pa imate, nosili su fantomke, pa su nosili testeru, pa su noževima na policajce su zadali noževe. Pa imate onu scenu, imate scenu, ja sam to objavio na svom Facebook nalogu, gde ona Jelena Nasonović i Đilo se slikaju, prave selfie sa policijom. A onda izađu ispred, posle 2 minuta i kažu kako su pretučeni ispred. Znači imate scenu gde se smeju, znači njih dvoje prave selfie, to njima zabava. Nije zabava onome kome su pretili motornom testerom, njemu nije zabava. A to je Đilasu zabava. I suština je u tome da je ove proteste preuzeo fašista Boško Obradović. To je jasno kao dan.
Znači, jedan fašista, čovjek koji bi da vrati Srbiju u srednji vek, ako može, da napravi u Srbiji koncentraciju logora, sledbenik Dimitrija Ljotića, koji je inače bio pobornik Adolfa Hitlera, ako se znate dobro postao, znači, podržava Adolfa Hitlera. Znači, čovjek, Marisa Petrović vodio đake na streljanje u Kragujevcu, tako je. Znači, taj čovjek vam danas vlada opozicijom u Srbiji. Jedan, kažem, fašista koji je bezumni, koji ne zna šta radi, koji misli da može da napada i da preti novinarima kako hoće. I to se desilo u RTS-u. Ali evo, predsjednik Srbije je dao dozvolu za sve ove proteste koji su do sada bili dok su proticali u miru, u tišini, dakle nije bilo nikakvih incidenata. Šta sada očekujemo od sljedeće subote? Čemo vidjeti, to zavisi od onih koji to organizuju. Ovo je već unelo nemir u narod na nivou osobne sigurnosti da se šetamo u ulici. Naravno da je unelo nemir. Bio je najavljen novi napad na RTS. Kako da ne, oni su to najavljivali, da vam kažem. Vi vidite da se ti protesti održavaju i da nikakvog problema nije bilo. Evo izjava predsjednika Aleksandra Vučića. Pustite sve osuđene, osim teseraša i oni koji su tukli i ubadali policiju. Sve države zamolio nadležne da usvoje žalbe svih koji su prekršajno osuđeni za nasilje u RTS-u ispred predsjedništva. To će sud donositi odluku, a ne predsjednik. To vam pokazuje tome kako Đilas ne razume ništa. Čovjek pretenduje da bio gradonačelnik Beograda, pretenduje da bude, ne znam, premijer, predsjednik države. Čovjek ne zna zakon. Znači, on moli Aleksandra Vučića da abolira one koji su prekršajno osuđeni. A prema našem zakonu ne može predsjednik da abolira niko koji je prekršajno osuđen. To mogu samo sudovi, samo sudovi mogu da prihvate, da prihvate žalbe i to je tako. Ali Vučić nije postavio taj sud. Da vam kažem, ono tako je. Ali ono što je vrhunac svega, to je da su onaj fašista Obradović, on huškali te ljude da uđu u RTS, onda su ti ljudi počinili krivična dela, prekršajna i krivična, onda su osuđeni, a onda izađe Đilas na konferenciju za štampu i moli predsjednik da ih abolira. Što znači, ako nekoga abolirate, to znači da ga oslobađate od izvršavanja kazne za nešto što je uradio, Đilas sam priznaje da su oni počinili krivično delo. A moli onoga pred čijim predsjedništvom je stajao pre dva dana i opkoljavao predsjedništvo i tvrdio da neće se pomeriti dok ne podnese ostavku i da nema nikakve legitimitet, sad njega moli da on abolira one koje je on nahuškao na krivično delo. Pa pusti onu decu. Decu je gurno ispred. I onda kažu deca od 18 godina, džaci. A to mi je Đilas. Ne mogu na maturu. Ali kažem, a to mi je Đilas. On gurne decu, onaj fašista Obradović, je gurnu decu na televiziju i onda nahuškaju decu i time se bavaju. Pa ove proteste, pa svi znamo da organizuje Dragan Đilas. A imate tamo parkan kao neki studenta koji formalno organizuje. I tu se krije iza dece. Čovjek nikada nije izašao i rekao da, ja sam organizator. Evo ja organizujem, ja ću da odgovaram. A oni dozvole ko može da govori, ko ne može. Evo vidimo da je Mirjana Karanović, poznata glumica, njoj su zabranili da govori. To vam je Đilasovo, to je tako i Đilasovo poimanje demokratije. Tako je bilo i s medijima. On razume da je dobro samo ono u čemu on može da donese bilo kako, da on jedini odlučuje. I taj njegovo poimanje demokratije, poimanje politike. Njemu politika treba zato što on ne može da živi ako ne odlučuje o nečijem životu i smrti. To je Dragan Đilas. Svi koji su radili, svi znaju da je tako. Čak i da su ovi protesti počeli kao građanski protesti od nekog sveopšteg nezadovoljstva sistemom, promjenama u društvu, na globalnijem nivou, ova opozicija je došla u prvi plan i sada se isključivo bavimo njome. Ne, praktično su oni oteli su. Ukoliko nisu od početka organizovali. Jasno je da među ljudima koji protestuje sigurno bilo, ima ljudi koji imaju neke opravdane razloge za protest. Sigurni smo u to, nisu se oni. Znači, društvo je kompleksno i sigurno postoje ljudi koji imaju razlog da sa nečim budu nezadovoljni. I treba te ljude čuti i treba pokušati da se rešavaju. Oni se sad više ne čuju. Ne čuju se naravno kod Boška Obradovića. Zato što je čitav protest preuzeo jedan fašista. Fašista koji preti... Pa jeste vidjeli joj pre neki... Znači, vidite, imate čitave emisije na N1 i na danas... Čekaj, ranije su osuđivali. Oni pokušavaju da dokažu kako Boško Obradović nije lider opozicije. Pa imate onog nesrećnog Lutovca koji kaže on mora tako, on je tamo, može da kontroliše te divljake, a inače, kaže, on ne vodi proteste. Kao mi njega kontrolišu. Pa znači, Lutovac može sebe da kontroliše. Ali ranije je N1 napadao Boška Obradovića Dveri kao profašističku organizaciju, kao organizaciju koja... Pa jedan sada podržava fašiste, to je više nego jasno. Pa videli ste kad se desila nesreća na Novom Zelandu, da su ljudi ceo dan pokušavali da nađu, da dokažu da ima veze Srbija. Srbija da ima veze s nekim ludakom na Novom Zelandu koji je, ne znam, pobio ljudi. Koji je 12 sati bio u Srbiji, a bio je na letovanju u Hrvatskoj, bio je u Bugarskoj. Ako ste gledali N1, tamo su, znači, malte ne je pravljena citava teza da se dokaže da Srbija ima veze s tim. To što on bio u Bugarskoj i Hrvatskoj nema veze, njima je Bugarska i Hrvatska nisu važne. Oni samo rade protiv Srbije. Evo, recimo, on je imao na toj pušci imena
i Miloša Obilića i cara Lazara, ali Skenderbega, imao je i Janka Kunjadija, imao je razne koji su vodili borbe sa Turcima. Naravno, naravno, i to je nešto što kakve veze ima sa tim Srbije, kao što nema veze ni Hrvatska, kao što nema veze ni Bugarska. Ali kad pogledate njih... Ni Albanija nema veze. Naravno, ali kad pogledate njih, oni pokušavaju, znači oni bi bili srećni da ima taj Slubica veze sa Srbije. Da svaki psihopata sveta se une u Srbiju. Kao što su samo zadovoljno prenosili maltretiranje novinara RTS-a. To treba da se kaže. Znači, N1 je prenosio direktno maltretiranje novinara RTS-a. I treba da ih je sramota. To je to što su radili sa svojim kolegama, treba da ih je sramota. Ali to vam je... Ali opet vam kažem... Istup Vuka Jeremića, deo se pravi da u tome nije učestvo. Mi kao Srpska napredna stranka nismo srećni sa izveštavanjem N1. Da li ste čuli da smo zakazali ikad protest ispred N1? Da li ste čuli da smo ikada osporili pravo novinara N1 da čak i rade ovo što rade? Mada su sinoć rekli kao njima neko preti, visoki državni funkcioneri. Kako da ne? Svi su ubiše, samo se bave sa N1. Kao što vidite, slobodno rade i niko ih ništa ne pita. Niko nije ušao da im preti motornom testerom, kao što su ušli ovi Đilasovi i Obradovićevi, što su oni prenosili direktno. Evo, novine danas pišu da posle upravo ovog upada na RTS... Ova stranka je pala na 6%, da građani Srbije žele stabilnost i da im je dosta i trauma i nasilje. I evo, Milorad Dodik je prokomentarisao da ovaj poslednji događaj u Beogradu nisu dobri za Srbiju. Pogrešno je vreme izabrano za slanje takve poruke u trenutku kada je Srbiji potrebna snaga za pregovaračke procese za Prištinu. Evo, pogledajte recimo, pogledajte Večernje novosti, to sam kad sam dolazio ovdje, evo, ovdje su Večernje novosti. Pogledajte naslovnu stranu novosti, evo šta piše. Piše, kaže, Nemci kod nas sele pogon iz Ukraja. To je Volkswagen koji treba da se preseli u Srbiji. Sad zamislite direktora Volkswagena koji gleda onog ludaka s motornom testom i gleda onog izbezubljenog Boška Obradovića koji preti novinarima da ih seče testom na šta radi i onog Đilasa koji priča kako su, koji šalje decu na televiziju. Zamislite tog direktora Volkswagena koji danas ili sutra ili za 5 dana ili već kad treba da donese odluku da preseli svoj kapital u Srbiju. Šta on razmišlja o Srbiji? Ali N1 je bio saveta da je bolje da ide Volkswagen u Bugarsku nego Srbiju. Pa naravno, pa N1 bi, oni bi bili srećni. Ne, oni su našli iz Bugarske obisu. To vam je Đilasova politika. Đilas je osoba, a N1 radi za Đilasa, Đilas je osoba koja pokuša dotera svakog investitora iz Srbije. Od kad je Vučić predsednik, u Srbiji je došlo, otvoreno je 185 fabrika. Od toga on lično otvorio oko 100. Dobro, čovjek je rekao da će zatvoriti te fabrike. Tu radi oko 40.000 ljudi. Đilas je rekao da će sve te strane investitore dotera. To znači, da prevedemo na srpski, da će 40.000 ljudi da ostane bez posla. I ne je on ponudio tim ljudima da ih on zaposli u svojim firmama. Nego je treba da ostane bez posla da bi on na toj nesreći došao na vlast. Pa on čovjek piše stranim investitorima i preti da će da ih dotere Srbije. Pa on piše MMF-u kada MMF pohvali Srbiju. Ne da je Bože neko pohvali Srbiju. To nikad nije viđeno. Bilo je u ovoj zemlji vlasti, opozicije, svađali su, znamo mi, gospodin Marić, ja to dobro, vi ste mlađi, pa ne znam sve, nas dvojica, spamtimo, ali nikada nije bilo ovakve tenzije. Nikada nije bilo ovakve tenzije i nikada se ovo nije dešavalo. Oni rade direktno protiv Srbije. Znači, ovo vam je ono što se juče desilo. Zamislite sada direktora Volkswagena koji gleda onog ludaka s motornom testerom i onog izbezumljenog Boška Obradovića koji upada... Kakva je to zemlja? On tu treba da predstavi svoj kapital. Evo, govorilo se da Srbija upravo radi političke stabilnosti ima toliko investicija i privredni rast i politička stabilnost idu jedno s drugim. I upravo Srbija je postala prirodno čudo baš zbog toga. Tu dolazimo do ključne stvari. E, sad treba to zaustaviti. Tu dolazimo do ključne stvari zašto se organizuje demonstracije. Upravo da bi se zaustavilo... Jer ne mogu oni da sluše Vučića, niti hoće da učestvuju na izborima, niti da smeni. Ali oni očekuju da će biti manje investicije, će naravno biti nezadovoljni, da će imati više problema oko Kosova i Metohije. I da će na taj način doći na vlast. Tako je, doći na vlast. I tako što treba da bude gore Srbi. Valjda, svi treba da se zalažu da bude bolje. I ako neko dolazi na vlast, treba valjda da dođe na vlast zato što nudi nešto bolje od onoga koje je na vlasti, a ne zato što nudi nešto gore. I to je najveći problem. I to je suština. I zato i nemaju podršku. Zato što građani vrlo dobro vide šta ko radi. Kako vidite? Ne dešava se baš često da demonstranti blokiraju predsjedništvo države, da praktično pušteni su da dođu do ulaza, do stepeništa i da oni su pustili priče te na društvenim mrežama, da su kidnapali predsjednik, da su oteli predsjednik, da predsjednik ne može da izađe, da on nekim pacovskim kanalima pokušava
da izađe, jer je Vuk Jeremić sa Rolexom od 20.000 evra. Jer on je rekao, kaže, Tadić je pronašao taj izlaz iz... Ovako, Tadić se spremao. Pravio neke izlaze. Kao da postoji podzemni prolaz, koji ko zna gde izlaz. Vučić je lepo sačekao da dođu, nisu smeli da priđu. Čekaj, on je izašao pred demonstrante i Sevko. Naravno, da je izašao pred demonstrante, pa ne, najbolje će da se krije od par divljaka i ovih huligana koji misle da mogu da vladaju zemlje. Sramote je to što su oni radili, šta je radio ovaj fašista Obradović, sramote je kako su napadali policiju, sramote je što su potezali nož na policiju, sramote je što vam je Dragan Đilas juče na konferenciju štampu napao žandarmeriju, koji inače brani Srbiju, koja hrani 2000 porodica, da je rekao da je žandarmerija kriva. Znači, oni su krivi što je on sa onom fašistom Obradovićem upad u RTS motornom testu. Kriva je žandarmerija što brani državnu imovinu. Predsednik Vučić izlazi iz predsedništva, čini mi se, nakon... Da, on se i obraća demonstrantima koji su s druge strane. Oni njemu ovde... Dobacuju nešto, pričaju, nisam sigurna tačno koji je tekst. Pa da. Pa to, ova je slika njih najviše... Da, da, možemo da čujemo. Ova slika njih... Gde ćeš mi? Jovana, nemoj je vidjeti. On nije poslao ni žandarmeriju, ni specijalne snage da rastera demonstrante. On je ušao među njih. Zato što je on narodni predsednik, zato što je on dobio 56% na izborima. Šta se plaši par nasilnika, huligana, divljaka, fašista Obradovića? Da li treba narod da se plaši naredne subote na ulici? Ne, on početka on je govorio da ne poziva narod na kontramiting. Javljaju se ljudi iz čitave zemlje da dođu. Pa što misli da Vučić ne može da organizuje da dođe 500.000 ili milijon ljudi? Pa to bio je, koliko je dobio glasova na izboru? Da ovo što protest pod njega, to je šaka jada. Ljudi koji misle da mogu nasiljem nešto da postignu. Ali kao što vidite, Vučić za razliku od njih vodi račun o sigurnosti zemlje. On ne želi nikakve sukobe. Kao što vidite, sam je izašao ispred predsedništva, nije poslao ni žandarmeriju. To je nešto što njih ubija. Jer oni to ne mogu da shvate. Evo, nijedan policajac nije udario nikoga. Da, on će provocirati zato što je to njihov jedini način. Oni imaju dva načina na kojih pokušavaju da izvuku ove proteste. Da nastave sa provokacijama, kako bi izazvali reakciju policije i kako bi mogli onda sebe da predstave kao žrtve. Šta ćemo da radimo sa svim onim ljudima? Čekaj, kako je to ideja marketinška? Prvo vešava, pa sad ta motorna testera. Prvo se govorilo, ta vešava, to je podmetnula vlast. Iza testeru se govorilo, ali stoje motorna testera pored Đilasa, kao i postoje vešava. Da je to neko drugi doneo, oni bi oterali te ljude kao provokata. Pa naravno, pa to je njihova politika. Njihova politika jeste zastrašivanje. Oni misle da treba da zastraše ljude koji su za Vučića. I to je njihova ideja. Da će da seku u glavu. Da se uplaše ljudi koji su za Vučića. Jer drugačije ne mogu dođe na vlast. Pa bili su predsjednički izbori, svi su oni bili kandidati, koliko su dobili. Vučić je dobio 56%. Njegov protikandidat Saša Janković, njihov zajednički kandidat, dobio koliko 16%, 40% razlike. 40% razlike. I sad ćete su 3 meseca demonstrirali posle taj pobjede od 40% razlike. Šta očekujete? Oni od početka pokušavaju da na ovaj način izazovu nemir u zemlji. Pa imate prevremeno mesec dana, to sam isto objavio na svom Facebook nalogu, Ana Sonović, koja je formalno kao organizator protesta, u stvari znamo svi da je Đilas, jer su i tu krivi za neke... Čekaj, ona je bila kandidat LDP-a na... Ne LDP-a, nego Borka Stefanović. Levice Srbije, je bio kandidat na gradskim izborima za odbornika. Da, kandidat za odbornika žena, ona je politički angažovana, to je njeno pravo, niko to ne spori, samo nemoj da se krije Đilas i Boško Obradović iza nje. Ona je kao formalno organizator, ona organizuje sebe u životu, ona organizuje proteste. Znači, ona organizuje proteste, a Đilas sve plaća. I sad će njoj da idu računi za čišćenje grada, zato što je ona formalna organizatora, a Đilas koji to sve radi, a Đilas napiše na Twitter nalogu sledeće subote ćemo da oblepimo grad sa 100.000 nalepnica. Pa ako nemaš veze sa protestima, što najavlja šta će da se desi. A onda naravno ona to ponovi. Pa imate premeseno na njenu izjavu gde ona kaže ako ovi metodi ne prođu, mi ćemo krenuti revolucionarnim metodima. Šta je svašto revolucionarnim metodi? Ubijanje? Skidanje glave, to je revolucija. Revolucija je nasilna promjena vlasti. To je doslovce rekla. Vučić na revolucionarni sud. Pre mesec dana su najavili nasilje. Ona lično.
I gde su sada svi ti ljudi koji su želeli da se njihov glas čuje, da se nešto promeni? Ovi su im potpuno ukrali šou. Pa, da vam kažem, to vam pokazuje samo koliko oni vode računa o običnim ljudima. Pa videli ste da Đilas nije vodio računa ni onih što su uhapšeni. One koje je nahuškao, onda je molio Vučića da ih spase. Znači, o njima nije vodio računa. Ispostalo se da Vučić više vodi računa o ljudima koji su protiv njega nego Đilas onima koje on huškao na nasilje. Naravno da tih ljudi više nema. Kako mislite da će ovo da se završi? Ko normalan želi, čak i da je protiv ove vlasti, da ima neki opravni razlog da bude protiv, da ga vodi onaj fašista Boško Obradović? Pa ko to normalan želi? A ko normalan to želi? Ali oni su htjeli da predstave da je to, eto, pobuna građanskih protesti, da ne vodi opozicija. Jer opozicija, očigledno, ne bi to uvijeko ljudi... I onda Boško Obradović upadne u televiziju i preti novinama i viče, vodite me tamo da se emituje dnevno. Ali evo, ljudi se boje i nasilja i evo vidimo da je Savez za Srbiju pao sa 13-14% na 6% prema istraživanju. Oni će pasti na kraju na ono koliko ima Boško Obradović, to je 1-2%. Zato što je Savez za Srbiju postao Boško Obradović. On je lider tog Saveza za Srbiju. Ako on odlučuje kada će da se upadne u televiziju, ako on odlučuje kome će da preti testerama, ako on zakazuje proteste, on im je lider. Tu je Đilas, njegov pomoćnik, ovaj Jeremić vidi se već distancira od toga, pošto ima očigledno više mozga od ovih drugih u tom Savezu. Znači, očigledno vam je, znači, ovaj fašista je postao lider protesta. I to je jasno kod dan. Onda će taj Savez imati onoliko koliko ima on. A to vam je 1-2%. I to vam je to. Ali oni su pokušali da saberu to 1%, 2%, 3% i da se to sve sabere i da je to kao njihovo vlasništvo i oni će to sabrati i tako će dobiti 20%, 30%. A zato treba da izađu na izbore pa da vidimo koliko će dobiti na izbore. Vidite da se oni plaše izbora kao đavo krst. Šta će biti sa izborima? Ja se nadam da će biti raspisani izbori. Mi svi u Srpskoj naprednoj stranci želimo izbore. Naravno, odluku donosi predsednik zajedno sa premijerkom. On ima u vidu i neke druge razloge. I međunarodne okolnosti. Tako je, i na to mi ne možemo da utičemo. Ako nas pitate kao stranku, mi smo za izbore. Zato što smo sigurni da tim izborima oni ne bi postojali, ne bi ponovo dobili većinu građana. Ali, kažem, odluku o tome donosi predsednik i on vodi računa o tome i o drugim okolnostima koje mi kao stranka ne moramo... Kako Beograd izgleda? On će sigurno doneti odluku po interesu Srbije, a ne po interesu naše stranke. Pa, čiste gradska čistoća i mi čistimo ono što oni naprave, onaj haos. Znači, prvo očistimo sve, a drugo skidemo one nalepnice sa znakova, sa onih turističkih totema. Prošli ste pogledali na što liče turistički totemi u koje smo uložili pare. Koji su inače informacije za strance gde je koja ulica, tako je. Tu ništa drugo ne stoji. Sve su ih uništili, ali sve do poslednjeg. A šta im to smeta? I sa nalepnica. Pa smeta im. Pa njima smeta sve što se dobro desi u Srbiji. Naravno i smeta. E sada mi to čistimo. Tebe i gradske vlasti su optužili da ste namazali tune na zelenom ventu sa nekim uljem, da oni nisu mogli da lepe plakate. Najbolje ću da ih pustim da, najbolje ću da pustim da unište grad. Oni bi to najviše voljeli. Prema tome da vam kažem nešto. Mi to čistimo i to skošta. I to plaćaju svi građani iz budžeta. Zato smo juče najavili da ćemo podnositi tužbe za naknadu štete protiv organizatora. Nije normalno da svi građani plaćaju ono što oni isplaćaju. Čekaj, ko je organizator neka plati? Onaj ko je formalno organizator, onaj ko je otišao u policiju i prijavio se kao organizator, po zakonu je obavezan da nadoknadi štetu koja nastaje tokom procesa. A zvanični organizator je ova devojka? Ona devojka koja je Đilas gurno, pa će vratno ona da plaća štetu, tako to Đilas radi. Njega nemate nikad lično. Kao što su i oni u RTS-u pohapšeni neki koji je ona huškao, njega nema nigde. On se naravno uvijek izvuče, skloni se kod njega, to nikakav problem nije. Važno se on nasmeo da se napravio selfie sa policijom, to je za njega važno i sve u redu. Na tome to vam je drago. Ali u subotu su nove pretnje. Ali su rekli, gde ćeš ti da radiš kad ja dođem na ovaj? Pa da, a to vam opet pokazuje kako Đilas razume politiku. Znači, kako Đilas razume politiku. Sad smo pričali o tome kako Aleksandar Vučić nije promenio ni jednog urednika RTS-a. A misle da je on kao opozicija bio zadovoljen izveštavanjem RTS-a. Sigurno nije. Pa nije zadovoljni sa kao vlad. Pa je ostavio ljude da rade svoj posao, a Đilas kaže inspektoru gde ćeš ti da radiš. To vam je tako, znači neko ko je psiholog bi dobro mogao to da analizira. Za njega politika, znate, ljudi ulaze u politiku da bi napravili neku političku stranku, da bi imali neke političke ideje, da bi ostvarili svoj politički program. Pa kažete, ja sam levičar, ja sam desničar, ja želim ovo, ja želim manje poreze, veće poreze, veću socijalnu zaštitu, manju, želim Srbiju u Evropskoj uniji ili Srbiju blisko Rusiji, to su vam političke ideje. I za te ideje se borite da dobijete podršku građana. Kad ih dobijete, vi ih sprovodite.
Kod Đilasa nemate ni jednu ideju. Niste mogli da čujete ni jedan program, niste mogli da čujete ni jednu političku ideju. Njegov program je šta ćeš ti da radiš kad ja dođem na vlast. Zato što ni on doživljava politiku, ne on gospodar života i smrti. Kao što je tuk one ljude u Ralji koji su sudili kad je bio gradonačelnik da ga pitaju nešto, kao što su tukli one izbeglice sa Kosovom i Metohijom u devojčicu ispred Skupštine grada. Dakle, svi neistomišljenici su osuđeni na neku vrstu progona, osuđivanja, bilo šta što je suprotno onome što neko možda... I tako razume politiku. Ne znam da se sećate, kada je bila prva parada ponosa, pa kada su bili neredi, pa jedan policajac došlo je do tuče. On je osudio kao i ovi ekstremisti. Jeste, ali negde oko Krunske ulice, kad je jedan policajac rekao jednome koji je lomio nešto, ti došao si da lomiš moj Beograd. To je poslao hit na društvenim mrežama. Tad ga je primio i davao mu nagradu u ime grada Beograd. Tad je taj policajac, a taj isti policajac je sad opet u policiji. Sad je taj policajac, kako on kaže, divljak. I ne zna se gde će raditi ako Đilas dođe na vlast. To je problem. Ja vam kažem, neko ko je psiholog može dobro to da analizira. Jedna je stvar da se vi borite za svoje političke programe. Aleksandar Vučić je izašao i rekao, ja sam za Srbiju u Evropskoj uniji, ja sam Srbiju koja se razvija, ja sam otvorio 185 fabrika, to je njegov politički program. Ja sam za neutralnost, saradnju sa Rusijom, Kinom. Dok građani to poštuju, Aleksandar Vučić će voditi Srbiju. Možda će jednog trenutka građani da kažu da su za neku drugu političku ideju. Ja u to ne verujem, zato što ovo najrealnije što radi Aleksandar Vučić, ali to je moguće. Ali da biste pobedili na izborima, morate da imate političke ideje. A ne može da vam politička ideja bude gde ćeš ti da radiš ako ja dođem na vas. To je Đilasov politički program. Čekaj, mi imamo stav o Kosovu. Oni nemaju stav o Kosovu. MMF-u, Svetskoj banci. Pa kakav imaju stav? Stranim investicijama, fondovima. Imaju stav. Kada MMF pohvali Srbiju, onda Đilas piše pismo MMF-u i kaže nemojte da hvalite Srbiju. To takođe nema nigde na sveti. Samo da definišemo. On koji izbacio MMF iz Srbije. Organizatori protesta upadaju na RTS i najavljeno je da će ponovo u subotu to uraditi. Sa ciljem da dobiju vreme na RTS-u ili nisu zadovoljni onim što RTS izveštava? Ne, upravo način. Evo recimo u Francuskoj, posle karikatura proroka Muhameda, došlo je do napada na Charlie Hebdo, humoristički list, to je bilo i mrtvih, upad u redakciju. To se uzima u svetu kao nešto čudovišno, nešto van razuma. Šta je ovo drugačije? Po čemu se? To je istina. Ono što Đilas ne razume, u stvari ne želi da razume, to je da privatni mediji imaju pravo na politički stav. Vi ste, ne znam se sećate, kada se počela kampanja u Americi, New York Times je zvanično objavio da će biti na strani Hillary Clinton. I danas je New York Times, Washington Post, CNN. Odete danas u Ameriku, pogledajte istu vest o Trumpu na CNN i na Fox. Ne, jedino je Fox na strani predsjednika. Da, ali kad uzmete istu vest, uzmete, otvorite, pogledajte Fox i pogledajte CNN, u istoj stvari izveštavaju dijametralno suprotno. Fox je za Trumpa, a CNN je ekstremno protiv Trumpa. I naravno, niko ne sme da prekrši pravila novinarske, u smislu ne sme da izmišlja vesti. I da laže vesti. I da laže. Ali ima pravo privatni mediji na svoj politički stav. Na interpretaciju. I to uopšte nije sporno. Ali smatruju da RTS nacionalna... Javni servis je tako radi da... Javni servis za sve, da mora bude objektivan. Javni servisom, kao što je gospodin Marić rekao, ni mi Pa da li se sećate emisije koje su meni smanjili ton? Na RTS-u, to mislim. Šta je trebalo? A ti govoriš šta je trebalo da mi dođemo i da pretimo novinarima? Ne, mi smo rekli da smo protiv toga, oni su posle toga nešto tamo snimali, tvrdili da to nije tačno. Ali hoću da kažem, nismo nijednog časa pretili ljudima. Pa to nije normalno što mi rade. Da će i policijski sindikat uleti u RTS ako nije zadan izveštaj. Da će vojni sindikat, da će malinari, da će traktoristi, da bilo ko hoće u dnevnik, da se u dnevnik upada, skupiš dovoljno ljudi i uletiš u dnevnik. Tako vam je, tako razume politiku Dragan Đilas, odnosno ovaj fašista Boško Obradović. Njih dvojica se našli, pošto je to isti tip ličnosti. Ti mračnjaci, Đilas, Mlađan Đorđević, Boško Obradović, taj svet polumračni koji misli na duel sa Aleksandrom Vučićem. Niti kao je ko zvao, on je došao ovde na vrate i kaže hoću duel sa Aleksandrom Vučićem. Tako je mogo da je na CNN da traži duel sa Trumpom. Pošto on... Ne, ima pismo Putinu. Da, i pisao je pismo Putinu, tako je. Kad je Putin dolazi u Srbiju, da se zahvali Srbiji, kada je Srbija treba ga dočeka, taj fašista je pisao Putinu da ne dođe u Srbiju. Taj, inače, on inače voli Rusiju, pa je protiv toga dođe predsjednik Rusije u Srbiju. To vam tako govori. A to je, nažalost, kako da kažem... Dobro, mi imamo ovde da emisari Dragana Đilasa, njegov kum Mlađa Đorđević, putuje u Rusku ambasadu, u Bukureš, da traži podršku Rusa za demonstracije. To vam je, ja vam kažem, to vam je isti mentalni sklop. Dragan Đilas, Mlađan Đorđević,
Boško Obradović. Fašisti. Isti mentalni sklop. Znači, ljudi koji ne dopuštaju da imate pravo da mislite drugačije. Isti mentalni sklop. Samo što je Obradović otvoreno fašista, a ovi kao prikrivaju, oni su kao demokrate. U stvari su fašisti. I to vam je tako. To je isti mentalni sklop. I naravno da se obični ljudi, čak i oni koji su protiv nas kao Srpske napredne stranke, gade toga. I naravno da imate, a ste videli, kad je, ne znam, glumica Bojana Maljević, koja sve samo ne podržava Srpsku naprednu stranku, rekla svoje mišljenje, da misle da to što radi Boško Obradović nije dobro, šta je žena doživljena. Eto, ona je možda primjer, ako se ne varam, jedan od onih građana koji su želeli da iskažu svoje nezadovoljstvo. Ona je bila protiv vlasti. Ona je sad protiv vlasti, nije sporno. I to je vrlo legitimno. Niko ne kaže da neko ne može biti protiv vlasti. Ima pravo da bude protiv vlasti. Ali sigurno nije neko ko će da upadne na televiziju da preti ljudima, nego će se to boriti na svoj način. Podržavat će nekog ili će glasati za nekog drugog. Za nečije ideje koje smatra da su ispravne i koje imaju... Ali pogledajte šta je ona doživjela od tih velikih demokrata. Napad, ogroman napad. Znači, samo zato što je rekla da neće da bude na istoj strani sa fašistom Boškom Obradovićem. Vređanje vulgarne rečenice. Zato što niko normalan ne želi da gleda onu motornu testeru u televiziji kako prete novinar. Šta radi s testom? Da seče ljude? Pa to mu je ideja. Šta je gleda? Scarface? Ne mogu da shvatim odakle ideja tom čoveku. Dakle, šta da očekujemo sada? Građani ne treba da nasedaju na provokacije. Ovaj fašista Obradović i Đilas nemaju šta drugo da ponude osim nasilje novih sukoba, jer oni žive od toga. Ja pozivam građane iz Beograda da ne nasedaju na to. Većina građana Beograda nije ni do sada nasedala, naprosto nije učestvovala u tome. Policija će biti zahvalna sa policije umerena i odmerena, ali ono što je činjenica to je da neće niko više dozvoljavati da se uništava, da se radi protiv države ili da se uništava javna imovina. Dok demonstriraju mirno, imaju pravo da demonstriraju, niko im neće praviti problem. Onog časa kada se pređe granica, kao što je pređena granica prošle subote i nedelje, tada je naravno da država mora da reaguje. Hvala vam puno. Hvala puno.